Ćao svima ljudi i dobrodošli u moj novi video. U današnjem videu se ponovo nalazimo u cvećari Provansa i danas ću vam pokazati kako izgleda biti njihov radnik ili ti prodavat cveće u njihovoj cvećari. Ovo je za mene potpuno novo iskustvo, tako da pratite mi da vidite kako ću se snaći u ovom svom novom poslu. Ajmo. Dobrodošla. Hvala puno, bolje vas našla. Ćao. Emilija. Drago mi je. Koja je koleginica. E, super. Imam i koleginicu za danas. E pa Martine, ja sam svojim pratiocima rekla da ja danas radim u cvećari Provansa, ali me zanima da me ti uputiš šta će tačno danas biti moj posao. Danas će raditi u najvećem gift shopu u Srbiji, tako da bit će posla, bit će zanimljivo, bit će jako. Radit ćeš kao aranžar i kao prodavac, radit ćeš sa ljudima, tako da radit ćeš rezervacije, slat ćemo rezervacije pošto ih uvek imamo mnoštvo tokom dana, tako da u principu to ti je to. Delo je lako, ali nije lako, ima da se radi i mislim da će biti jako zanimljivo danas. I ja mislim, pogotovo sa divnim ljudima koji ovdje rade poput tebe, tako da nije lako, ali je jako. Ste čuli ljudi? Ajmo na jutarnju pauzu. Martina si je uputio šta će tačno danas biti moj posao, znači potpuno sam u nebranom grožu, da tako kažem, zaista nisam imala iskustva sa prodajom generalno, a pogotovo prodajom cvijeća, ali iskreno da kažem, mnogo sam uzbuđena i baš se radujem. Ko se javlja? Halo, cvećara Provansa ovde. Ema kraj telefona. Prekine, tu ću vam prvi pomoć. Da... Poštarine, besplatna dostava. Besplatna? Preko 3.500 je besplatna dostava. Treba vam isporuku za danas. Martine, možemo da stignemo danas? Možemo. Možemo da stignemo danas. Treba nam sat, dva sigurno, ali tako, dok aranžiramo i dok isporučimo. Sat, sat i po. Koja adresa? Novi Beograd? U tom slučaju možete pokupiti cveće u našoj cvećari na Novom Beogradu, s obzirom da smo na tri lokacije. Je li još nešto potrebno od informacija? Pitajte da li hoće poruku. Da li hoćete neku poruku uz buket, to jest aranžman? Ne. Dobro, to je to. Baži, hvala vam na porudžbini, vidimo se u naznačeno vrijeme. Prijetno. Dobra mama. Dobra mama. Majko mila. Svaka čast. Ajmo da jedemo. Nek smo ga zapisali. Danas Ema je u ulozi radnika. Da bi napravili aranžma koji nam je poručio gospodin. Sad moramo sa Emom da očistimo cveće koje nam je stiglo da bi imali gde šta da radimo. To sve da skidaj. Pazi. Dao si mi šuntave nakaze. Sve su šuntave. E, ovo su ljiljani. Imaju jak, jak mirisi koji znatno mirišu i koji ono kao prođeš u ulicom i svi te gledaju. Dobro. Ljiljani ja lično tako čistim. Uvijek im ostavim ovako do pola držke da imaju lišće. Mi ćemo čistiti ruže, a postoji spravica koju nabiješ i samo fikaš. To je mnogo praktičnije. Da, nego ja volim zato što su stabljike onda zdrave. Ne samo zanima jedna stvar, da ćemo mi stvarno sačistiti svo ovo sveće s ovog sola? Ja moram doći. Ovo je mala nabavka. Pa treba skidam sve. Skidaš lišće koje je mrtvo. Otkud ja znam koje lišće je mrtvo? Pa vidiš te šljopno. Kad smo kod tljakave biljke. Dobro, to se dešava. Majko mila. I tu ćemo da bockamo ruž. Jest. Imamo 15 ruža kojih treba da ubodemo ovde. Dobro. Da budu očišćene i skraćene, pretpostavljam. Dobro. S jedne strane ruža, s druge strane... Šta Ferrero. Ferrero. Tišća su gadnije. Radila sam u cvećari, radila sam mnoge stvari. Ove sivi ćemo iskoristiti rezala za ovaj drugi deo. Rezala sam, ali jedno rešila sam. Dobro, dalje. Rućina je ubi Bože. A ja gola sve do kože, režem ljiljan, pravim kebanu, stalo mi spim ja, dakle. Znači jedan potpuno običan dan u cvećari. Ovako malo tu ne da ih... Rasprete. Ono, da ih raširiš malo da se da... O nju, ne na nju. Hoćeš i ti? Nešto mi. Ideš ovako po tri kova, znači tri, tri, tri i da bude 15. Okej, ovako. Da. Da ti budu sve u ravni, znači i tako. Koliko vodice imaju, majko Božija.
Možda je Martin u pravu što ne voli ruže, znači... Wow, što ovo dobro izgleda, majko mila. Mislim, nije što ja radim, nego inače dobro izgleda. Aj, što ja radim. Martine, si ti ponosna na mene, ništa ne govoriš, vidi kako radim, bre. Ponosna ti da kažem. Sve što je rečeno iza kamere se ne važi, znači Martine, izvoli. Martine. Kaži kako mi ovo dobro ide. Tako dobro, mislim, umjerom trenutno. Dobro, nisam mislila budeš teletabis, nego... Vi vidite da ja ovdje jedino radim. Nema šta. Zajta. Če stati ovdje meni? Nešto mi ovaj pretposljednji red malo... To ti pristaje savršeno. Neki ovdje radimo, neki radimo, molim vas, molim vas. Svi vi imate u životu jednog Martina, sigurno sam. Nema. Svaka kopija bi da bude ko orikina. Nemoj da mi diraš ruže, ja ću to sve da zategrem, ne diraj ih, molim, kad mojih ruku delo, maknite se. E, dođi da vidiš. Ja mislim da ovo za prvi put. Super, e, ajde sad ovdje mi pokaži šta da radim. To ćemo sad da stavimo perijer. A ušuška se unutra. Jer je ko pada. Prođite da vidite. Ja mislim da ovo niko je za prvi put bolje nije. Hoću reći u prevodu da sam ja za ovo rođena. Kad se neko rodi se puno talenata, to ti je veliki problem u životu. Da. Prosto ne zna šta da radi. Prosto, pogledno. Kako bi ti ja jezik otpikarila, kako... Nemoj da mi u aranžman upadne. Molim vas, priđite. Možda će ova Maša morati da se doradi. Mislim da je ovo moj zasluženi prvi. Mission completed. Bukvalno. Očekujem neki lep komentar, pošto ja mislim da sam ja odlično radila. Odlično, super. Možda Maša, može biti bolje. Mašnicu bi trebalo da spustimo. Može. I ljudi, to je to što se tiče današnjeg videa. Zaista se nadam da ste uživali. Kao što sam već rekla, ovo je zaista prvi put da se nalazim u ovako nekoj ulozi ili ti u ulozi prodavca. Zaista mi je bilo jako, jako lepo i prijetno. Ljudi koji ovdje rade su jako prijetni, kao i sami vlasnici Cvećare Provansa. Tako da što mogu da vam kažem, još jednom nadam se da ste uživali. Dođite i izaberite nešto za sebe ovdje u Cvećari Provansa. Ne znam da li ste upućeni kome pratite vas na Instagram, organizovali smo giveaway u saradnji sa Cvećarom Provansa prije jedno 7 dana na mom profilu, Instagram profilu tačnije. I danas pobednici, devojci Teodori, nosimo cveće, iriti, centija, ražma na kućnu adresu. Prvi put snimam ovakav tip videa, jako sam uzbuđena i jedva čekam. I evo ljudi, stigli smo na Teodorinu adresu. Idemo sada da se nađemo sa njom i da joj predamo poklon. Čekaj. Ovo, ne, čekaj, sad sam ja zbunjena. Ovo pre smo prošli tu, da sad nije. Jeste, ovo je ovdje kapija. Stiku smo. Aha. Ja sam, mi smo. Evo, si uzim. Važi. Bože, ja sam uzbuđenija od nje 100%. Ćao. Emilija. Teodor. Drago mi je, vidi njega. Predivno je. Ovo je Jovan. Ćao. Kamerman. Ćao. Ovo je Vlada. Ćao. To je to ljudi što se tiče ovog videa. Nadam se da ste uživali. Nadam se da se Teodori dopao poklončić. Vama da se dopao video. Pa se eto mi vidimo u sljedećem. Ljubimo se. Ne pomaže voda majko, sa korita Ivanova, ni lekari, ni vračari. Ne znam ko je ovo. Ne pomaže voda majko, sa korita Ivanova, ni lekari, ni travari. Samo to znam. Dalje? Na. Ne, dobro, ajde, okej, idemo.